Ok, ja verujem da ima duhovi u ovoj kući. Palio sam da snimam, da bi sve bilo zabeleženo. Čujete? Sranje. Gore. Mada nisam siguran. Ok, ja ću ići tamo da bi vidio što se dešava. Ovaj snimak će biti moj dokaz, ako nečeg uopšte ima. Također sam primetio da u ovoj sobi više nema svetla. Nema. Ok, idem dalje. Fuck. Čujete? Čuje se napolje. Ko je tamo? Fuck. Idem ti veštice. Križi mi.